Dobrodošli u novi klip, dobrodošli na kanal YouTube, dobrodošli na kanal Lili Lili. Ova rijeka se zove Radobolja, nalazimo se u Mostaru i sad ću da vam pokažem kako je. Imamo lijepu rijeku Radobolju, to je mala riječica. Mala riječica, bistra voda. Nalazim se na malom mostiću i sada idemo prema Namiksu. Morali smo da obrišemo. Koliko sam snimala, jako je novi telefon. Možete misliti da sam već prepunila memoriju. I to me baš čudi, jer ona im je stavio. Uzeo je iz neke kesice i stavio. Nije mi uopšte dao stanu. Znači, platila sam 20 maraka memorijsku karticu, ali mi nije dao onaj drugi dio memorijske, već mi je uzeo posebno iz neke kesice i stavio, Bog zna šta je on meni stavio. Čudi me kako nema memorije, kako su me obavijestili da ne mogu što snima, pa sam morala, ono, samo sam par videa, možete vidjeti na kanalu koliko sam prebacila. Evo vidite, ovo je divna ruža, ona tako lijepo miriše, znači na pravu ružu. Vidite kako je lijepo. Ja sam imala kanal YouTube Lili Ljiljana Ljubav Antunović i često svi koji su me pratili znaju da je ovo moje omiljeno mjesto, da je ovdje dođem, da sam se ja ovdje snimala s raznim ružama. Uvijek i tamo se vidi rijeka. Sam se ja ovdje toliko puta snimala. Ja sam danas nešto sjetna, ali opet snimam. Niti sam sredila frizuru, samo sam je podigla da mi ne smeta. Evo, obukla sam ovu sudnicu. Sudnicima je praktično. I evo da vam pokažem vodu. Znači, moram da... Ja gledam da li ovdje ima neka guba. Ja moram, znači, da snimam i odmah da izbrišem, jer mi se prepun telefon, ne znam ušte kako to. Eto tako. I sad idem vamo da vidim. Tu meni moje prijateljice ostave hranu. Evo, možete vidjeti, sad nemam ništa. Evo ovo. Što su mi ostavili odjeću. Kodna ovamo. I sad ovdje idem, evo vidite, idem ovako. Da vidite da ja direktno idem tamo po hranu. I sad ću vam snimiti tu. I sad ću da vam snimim. Kao dokaz šta Lili čeka kod Namiksa. Ovo je Namiks, to što je zatvoreno. Znači, eto, sad ću to da vam snimim. Nije mi bilo dva dana tu, a svaki dan mi ostave hranu. Ja sad ovdje kad dođem, moram da uzmem prvo jednu kutiju. Kutiju, da. I da natovarim tu hranu. Evo, ima već dva džaka tu hrane. Ali ja izaberem šta meni odgovara, recimo. Šta mi odgovara. Evo da vidim ovaj materijal. Samo da mi ne padne ruža. Ovaj već video traje 3 minute. Znači, tu mi ostave moje prijateljice hrane. Ja sad to snimam. Evo, imam tu i odjeću. Mogu nešto šta mi odgovara da uzmem. Uzmem neku krpu koju poslužim i za čišćenje. Za čišćenje. I sanjala sam neke dvije torbe. Zamislite, i evo torbe. Jedno, nešto dobro bilo za moju sestru. Kako je ovaj ubacio. Znači, ja sad tu mogu da uzmem šta hoću. Šta mi odgovara. Frizura mi je totalno. Ali mi tako odgovara frizura. I ja se moram da požurim. Znate, ja ću staviti ružu ovdje. I meni ova ruža ispada. Meni ovo odgovara. Evo je suknja. Evo je suknja i ovo. I tako, još se to čisti, jel tako? I ja uzmem šta meni odgovara. Ovo je, evo, predivan džemper, vidite kako je dobar. I sad ćemo uzeti hranu. Ova je isto fina torba. I
Jesu bili vaši oni kišobrani? A nisu. Onda od nekog drugog što sam dobila, puno kišobrana sam dobila, a bio nekog drugog. Znači, ja više ne znam koga. Ja više ne znam gdje da stavio. Znači, E tako, sad sam mi želim se stavljala. I sad... Ja sam tu dobila puno kišobrana, ali to nije od ovog čovjeka. Ja ne znam da se nema da mi stane. Znate što? Prvo idem djebet odeću, jer to nije sad nekako prioritet. E, vidite, ovo je krug za patke. Znate, ovdje ima puno kruha za patke, a ovo je fina odeća. I evo, ono, što bi rekla, evo, vidite. Ovo je kao neka suknja. Evo je nešto. Što je zna. Ovo ću da ponesem. Pa ću da vidim. I znači to ću poneti. Pa ću vidjeti što mi odgovara. Evo ovo je zimna suknjica. A s ovog što meni ne odgovara. Vidite. Ja to mogu da... Obrišem i povodim, može se s tim, evo ovo mi se sviđa majica. Evo vidite kako je fina. Znači što meni ne odgovara, ja mogu da očistim polje ili šta ja znam, prozore ili tako nešto. S tim, šta da vam kažem. Ima i ova torba, evo smiđa. Možda dam sestri neku torbu, vidjet ću. Sam ja sam plavu torbu. Da je ona izabrala, da sam ja dobila od neke žene rozu torbu. E tako, nju sam bio. Prvo je ona birala. I uglavnom ona je izabrala plavu koja ima ogledalo. Veliko. Evo, ova haljina je praktična, recimo. Za kuću. I sad ćemo uzeti ovaj kruh. Jel se radi kako se? Eto ako ja sam izaberem što mi odgovara. Jel ono bili vaši kišobrani? Nisu. A ko je drugi? Naši čisti imao kuze u garažu, a bili u garažu. A ko je bio u garažu? Pa kišobrani neči staje. A vi ste to kupili garažu? Ja. A oni nisu vam očistili. Pa ja baš nije briga, oni prodali garažu. Jel 10.000 garažu? Šta? Koliko ste platili garažu? Koliko sam ja, koliko sad. A dobro je, dobro je da imate garažu, je velika. Pa ja morate izbaciti to da bi vaše stvari imali. Znači još čistite. O Bože, znate, oni su znači kupili garažu, a garaža je puna stvari kišobrani predivni što će njima kiša. Znate kakvi kiše? I onda meni on dao te kišobrane, ja ispred onog poslovnog prostora. Ostalo je, neko je uzeo, malo sam ostalo unutra, malo. Znači, evo, ovo je odlično, samo što je otišao. Ne može, znači, što će njima to? Eto, vidite, i oni dalje će se izbaciti ove boce, izbaciti ovo. Znači, iz garaža dobiju i sve živo što je bilo u garaži, šta li se radi. Eto, tako. Eto, ako nešto će imen poslušati, e, sad mi otvaramo ove kese. Sa hranom, pa ćemo vidjeti šta je ovo. Ovo je strana, samo ta može video bi desno. Ne mora biti tamo. E, pa sad sam najšla odmah na luk, ja luk ne koristim, ali mogu i mogu se ovo. Ovo ću ovdje staviti.
tipe, ono, ja se gori. Snimam novi klip, imam novi kanal, Lili Lili se zove. Onaj stari kanal mi neko... Da može neko da ukrade kanal, nisam znala i to. Ali može, znate, svašta se dešava. Znači, imam novi kanal. I ovo ću da skinem. Trebam da idem u radnju. I ovako malo sam se sredila za snimanje ovog kanala. Evo, zahvaljujem ću ovoj ruži. Sad ću ja da izlučem ovo ovdje. Prijateljice meni ostave uvijek luk. Jer misle da ja jedem luk, ja ne jedem luk. Ne jedem ni gljive, uvijek mi ostaje gljive. Ja ovo gljive ne jedem. Evo imam mandarinu, sad ovdje. Imam ovdje ovaj peršunaj. Imam sad ovdje tome peršunaj. Evo gledam i ja peršunaj. Ja vam nabrim sučicu. Ne znam šta ću ovdje peršunaj. Čakaj malo. I sestri peršunaj. Odmah ja to njoj pocim na pesmu. Ovo je sestru. Dobar dan, kako ste? Dobro, super, hvala. Neka se kod trlja, to je bit. Hvala Bogu. Ja se nađem ovo. Tu vidite ova, evo, tu je dobar ovaj. Ovo ću sestri to, luk i ovo. Sad stavimo krušku. Možda napijem neki luk. Dole, ali kako se dođe kako. Jer imam ovdje još. Ovdje imam još jednu kako.
Treba imati jednu šnalu, vidite, ovo mi spada. Evo sam imam šnalu. Ne bi mi ova ruža spadala. Došla na vrijeme i onda mi to... Joj, hvala ti, evo još jedan kišobran. Hvala ti puno, evo. Evo, dobila sam kišobrana, tri. Evo, tri kišobrana. Evo, tri kišobrana, ovo stvarno, ovo mi je dobro da imam da čistim. On zna šta meni treba. Meni treba ovo da čistim i hvala ti. Puno. Evo vidite i kukus i vidite. Ovo mi je dao, evo, nije nikakva puna neštavka. Ovo, ja nisam znala da će da se meni desi. I evo, dobila sam kišobran, sad ćemo provjeriti ovu redu ovaj kišobran. Joj, Bože, nešto. Aj, a dobro, ako nema drugi kišobran, dobar je ovo. Ovi kada su imali prodancu kišobrana. Kada su imali, ja dijelim dolgo kišobrana, da ja sad ne znam da li da sad provjeravam ove kišobrane. Ne znam mi sam. Da ne ide. Da ne ide. Koliko mi se ne ide dobro. Šta kažu, poklonu se ne digle ga da u zube, ja dobila kiša. Kakav je kakav, ajde me lovaj rad. Nego da se poklonu u zube. Oh my god, ne moj reći. Nije moj dobar, eto vidite kako je slada kiša. Uspjela sam ga torta da vidim možda za torta. Ovo vam je kad putujete, da mi zuzma prosto hvala. E vidite, samo ovdje treba opet stojao i u garaži poslije sasa. I sada se, nekriženi smo bili. Vidite, ovo je baš sladak, baš je onako uz karu, evo, uz karu suknicu. Svaki dan da nosim drugi kišobran, evo, koji sad imam 30. Koliko sam dobila, ova je u suknicu na suknicu. E, vidite kako Lili dobiva kišobrane. Samo izađe na ulicu i svi mi daju što god treba. Evo, zato što će biti kiša, vidite, ko zna koliko ću se zadržati. Ne znam da li ovaj radi, ne smijem ni da ga otvorim. Ja mislim da radi, samo nije dugo bio otvoren, vidite. Kako je sladak i romantičan. Ovo je iz playstorijskih kišobrana.
Onda neke babe, bog zna čije. Oni su kupili tu garažu. Evo, kupili su to u garažu. I oni sad čiste garažu, u garaži sto kišu brana. U stožu. Evo, ove slada. I jedan kišobran, računajte 10 maraka, to je 10 kišobrana, 100 maraka. A ovaj, možda i skupljeno. E, hvala ti, kako se ti ona zoveš? Jel... Marko, kako? Šta? Nisam čak. Patrik. A Patrik, ali je zanimljivo ime. Ima li tebe na Facebooku? A zaprati ti mene na YouTube-u, Lili Lili. Hvala, Patrik. Patrik, irsko ime. Patrik, Patrik, Patrik. Ko patri, ko tri, trik. Ko trik, trik je šala, trik je veština. Jel će biti to vjenčanje? A kako ste se sredili? Svaka čast. Tako lijepo, moja mama je modni kreator. Cipela i pojas se slaže. Znači, i plavo dijelo i još odlično. Novčanik je lub, crno je boj ili smeća. Slaže vam se stvarno taj detalj, znači dovoljno je jedan detalj da se slaže u smeđe ovdje. Ko se to ženi? A kako se zovu oni? Boris i... A ona? I Marija, Boris i Marija. Evo se Mirka i rođe. A baš mi je drago, hvala. Ja snimam za YouTube kanal i možete me zapratiti. Snimam. Kako mi je drago što ste vi opet skupa, vi ste nerazdvojna dva druga. Marijana i Boris. A ja htjela reći, jel Marija? Boris i Marijana se žele. Neko mi je izbrisao kanal, neko se... Samo spojamo logiraj. A ne znam kako, ako je promijenio šifru. Nije promijenio šifru, nije kanal okućan. A? Kanal okućan. Ne mogu, ne, možda je promijenio da se ne može s nekog drugog uređaja u blizini. I svidla, vidio da mi se nije izbrisao, već sakrio mi neko kanal. Da. Jesi ti to vidio? Ja vam... Vidio sam kanal koji je terminiran. Šta to znači? Znači okončan. Oko? Okončan. A neko... Preko tiš video. Ima. Nije, neko mi je, to YouTube mi je javio da mi je neko ušao s nekog telefona. Apela jedan pad, jedan pad, Apple jedan pad, znači Apple jedan pad. I ovo mi je novi, sad ja sad ovaj... I ovdje imamo šifru.